Dragi naši... Gaga, nema ozvučenje. Evo, sad ću ja da ga rešim. Dajte mi to. E, znate šta, kod nas multipraktik, mi možemo... Pa ništa radi. Neka viče. Kako, da nam ne ozvuči, sačekajte da upalimo... Evo, Katarina ozvuči. Majte sve, ako mogu da pevam... Ne mora Bija da ozvučava, može Katarina. Ako mogu da pevam, mogu i da ozvučim gosta. Pa možeš. Evo, samo da mi daj... Daj znak neki. Nema, evo, sačekajte da ja ovo sredim. Sedite, gospodine doktore, sad ćemo to da rešimo. Mariću, pričajte vi nešto, slobodno. Profesore Belović, da li može kroz taj vizir da se peva i kroz masku u vreme korona? Jer... Vizir, ja sam uvijek za vizir, on je dobar i za estradu. Ne, to je neka kvadrafonija zbog tog vizira, možeš. Pošto ti imaš orkestar, ti nastupaš sa vizirom. Ne postoji reklame u ovom periodu. Pa da, evo, popuši drugi glas. Rečeno je u 5 do 12 da se pomedimo do vesti. Pošto imaš orkestar... A zašto? A ja si se odlučio. Pa... Dobro. Pa dobro, vas dvojica. Pa dobro. Ali govori se da pevači najviše šire koronu. Je to moguće da oni preko pljuvačke kad pevaju, da se korona širi? Ne znam, nova teorija neka. Nije nova teorija. To je hipoteza, morali bismo da uredimo jedno istraživanje. Pa nije, prvo su... Po beogradskim kafanama. Kaže da branili ceci da peva, da je to prva odluka kriznog štaba bio. Dobro, ne pustite muzičare. Da, iako je to naručila kriznom štabu... Još samo pali da su oni krivi za koronu. Ne, nemojte. Čekaj, znaš sam da je bio... Ma znam, ali nemoj. Da pevači šire koronu. Ja preporučujem pevačima da nose... Čekaj, mogu bi tako da nastupaju za novog? Apsolutno, mogu, da. Evo, Katarina. Evo, ti si sad glavno. Da li može sa vizirom da se nastupa za novu godinu ovako? Bolji je ton ovako. Ne treba mikrofon, evo, akustičan si, pove. Dragi doktori, kako je vama bila ova 2021. godina? Srednje žalostno, da tako kažem, s obzirom da je korona i dalje... Nemo da mračiš, ti sve ne ova... Ja ne mračim, možete, ajde, Mariću, ovo... Može o staroj sve najgore, ali o novoj sve najbolje. Pa čekaj, uopšte, mislim, šta donosi ta nova godina? Probleme, još uvek nije... Nima problema. Nestala korona, nije, evo, omikron se pojavio, pa ne možemo da budemo mi van sveta. Kako nismo? Pa je omikron čistač korone koji ubija koronu. Čistač, da, to je po tvoje teori. Što ne bismo bili za koronu? Geci, ja smatramo da to sve čisti, da će to da očisti koronu. Mariću, ja znam da je ovo prednovogodišnja emisija, ali ja moram da upozorim ljude. Mislim da je svrha lekara na kraju, da smo najznačajniji, toliko ja bar mislim. A savjet je zbog petardi, zbog toga što je bilo mnogo saobraćajnih nezgoda u kojima su poginuli mlade osobe. Mislim da je to moja dužnost, a ne da se, ne znam, radujemo. Nado, ne mojte da brinete, mi smo o tome sve pričali. Bio je ministar Vujin i sve smo razmotrili situaciju. Danas... Mislim da ne mislite da danas smo u raspoloženju, da smo to zanemarili. Da je bolest još uvek u toku, prema tome ne možemo da budemo baš toliko optimistički, ali dobro. Jedini lek je udriš brigu na veselj. Dobro, ja sam zato obukla crvenu kaljenu. E, na radost. Nekako na radost, mislim. Nado, vidite kako smo se uklopile. Da, uklopile smo se. Doktore, evo, da ne brinete, kaže Jana, ja se izvinjavam, sad je mi mozak, neće još, za mjesec dana je termin. Jeste, ali ako se porodi u ovom času, evo, ti si ginekolog, ti ćeš se poroditi direktno prenosom. Ja sam shvatio da ste me zato zvali. Ne, daj porodiš ovdje. Ne, za ne daj porodišnje. Drago mi je prvo što sam čuo da se čitao jutro priča o bebama, da to polako počinje da bude stvarno glavna vest. I eto, mogu da vas obradujem da na kraju godine, što se tiče moje klinike, ima lepih vesti, a to je da se približava u toj čudesnoj granici od 8000 porođaja. Žao mi je što to nije na teritoriji cele Srbije, jer generalno ova cela priča je učinila svoje. Ali ja, eto, apelujem na to da najvažnija stvar na svetu je u zdravlje, naravno da nas bude što više, da vodimo ljubav, jer kao rezultat toga dobijamo te mlade, nove ljude. Snage. Ali evo, juče sam se iznenadila, moram priznati, nisam znala, verujem da vi možda znate, da Zlatiborski okrug je u ovoj godini beleži veći natalitet nego mortalitet. Što je
fantastična vest. Pa drago mi je ako je tako. Upravo, ja mislim da ove situacije, znate, te stresne situacije ponekad pogoduju. Borba za opstanak. Da, da, da. Čitave generacije rođene u ratovima, užasima. Upravo za to, da je to možda negde i odbrambeni mehanizam. Vidimo i Srbi na Kosovu imaju... 700 beba se rodilo u porodilištu Pasinu. To je isto jedna vest koja sve treba da nas obraduje. Generalno, konačno smo počeli da pričamo o pravim stvarima, o zdravlju, o bebama. Čekaj, Srbi imaju na Kosovu veći natalitet od Albanaca, jer su ugroženi. Pa ja se radim ako je to tako, ali činjenica je da je pad nataliteta svuda prisutan, ne samo kod nas. Ali ono što mene posebno raduje je što svako od nas ima neku lepu vest u ovoj godini. Eto, moja lepa vest da si u mojoj porodici rodilo jedno lepo stvorenje. I, znate, to su definitivno najvažnije i najlepše stvari kojima možemo da obradujemo. I neka samo tako traje i neka nastavi se. Zaista divna saradnja sa vama, doktorima, sa konkretno vama, našim gostima i svima onima koji su u protekle godine bili uz nas da nas nekako uvek izvedu na pravi put. Previše je bilo informacija. Nismo mi spremni za ovo doba. Sa svih strana vrlo neproverene, ljudi ne znaju. Neznanje nas je dovelo do nekih možda pogrešnih odluka od vakcina, od svega što je bilo unazad, što smo saznavali. I nekako se nas vraćali na pravi put. Doktore, sa vama smo bili uvek realistični. Kakva je situacija sada? Doktorka Nada uvek je gledala 5 godina unapred. Ne damo se opustiti. Doktore, vi ste nam se vraćali kroz istoriju kako je to izgledalo, kako ste nekad lečili, kako se danas to radi, koji lekovi su za šta. A doktor Vanja, sa vama smo uvek govorili o budućnosti, ali o onom, onom što kažemo da bude što više plača, ali dečijeg. Shodno tome, verujem da su i vaše želje da imate što manje posla, osim vas. Slažem se. Doktor Gaga, stručnjak, ako hoće neko da nam slomije kičmu, da se oni traže da mi kleknemo, da se povijamo ovi međunarodni faktori, a mi smo ostali uspravni i dođemo kod tebe da se pregledamo. Jesmo ostali uspravni. Ja moram da kažem da smo ovu godinu pregurali, ipak više nego uspešno. I ono što je velika radost, to je da će sljedeće godine biti otvoreno nekoliko novih klinika. Imao sam prilike da vidim samo deo već nabavljene opreme u kliničkom centru. To je zaista pogled u budućnost. Prosto neverovatna oruđa da doktori budu više nego uspešni, da bolje leče. Isto u klinici Dedinje, odnosno institutu za kardiovaskularne bolesti. To je kosmički brod, tako je, Dedinje. Imaju tu prvi, praktično na ovoj teritoriji imamo i specijalne te sale, hibridne sale, koje su zaista nešto neverovatno. Naravno, niko ne bi poželeo da uđe u takvu salu, a volimo zdrave ljude i navijamo se zdrave ljude, naravno bebe, ali ne daj Bože, ako se već desi bolest, imamo, spremamo se, odnosno već je spremno i misle će to u prvoj polovini sljedeće godine. Da ne pominjem druge klinike kao što je Niš, da ne pominjem Kragujevac, Vranje, a Gago, evo, dugo si lekar, evo, sećaš se i kad je počet klinički centar, kad su izbili ratovi, haosi, digli su ljudi, i ti verovao da će to ikada se završi. Evo, vidimo ta veličanstvena zgrada. Nisam verovao, iskreno da bude... Čekaj, mi smo digli ruke, bilo to, kaže, to ne može se završiti, nema para. A mene je fascinirao u jednom momentu prvo gradski prevoz koji je... Vidim, sve su novi autobusi. Prosto se, puno se toga menja ono što čovjeku padne prvo u oči. Što se tiče kliničkog centra, mnogo ovoga o čemu pričam i uopšte naše medicine je iza zidova, ne vidi se, ali to tek vide pacijenti, znači nove klinike. Ne daj Bože, ne želim da niko to vidi, naravno, ali imamo spremno, kao što spremamo i armiju, za ne daj Bože što kaže, što je jača armija, sigurniji narod. I veseli na kraju krajeva i dolazimo... Ja bih volio da za novu godinu hitna pomoć... Što manje radi? Što manje da radi? Imam jednu pesmu ja za vas, za sve doktore. Pa ne, ja moram da kažem da lekari treba da budu ipak na vrhu lestvice svih zanimanja, s obzirom da lekar ne treba samo da se poziva i da nekako se stavi na neku lestvicu visoku onda kada nam treba. Treba
kao i u miru i u ratu, lekar uvek treba. Evo jedna pesma za doktora. Mi se setimo lekara, samo kada nije dobro. Onda kada sukoči kičma, onda kada imamo visoku temperaturu, onda kada sumnjamo na neku bolest. Naših prijatelja iz Zavačkog kući Cepter, njima se zahvaljujemo na ovim divnim knjigama. Hajmo kratko, doktore, želje za 2022. Pa ovo što je doktorka Nada rekla, da smo svi zdravi, jer znate kako, zdrav čovjek ima milion želja, a bolest je samo jedno, da bude zdrav. I da što više beba bude i u sljedećem godinu. Bože zdravlje, doktore. Navijam da svi mladi doktori ostanu u Srbiji, da što više njih diplomira medicinu, naravno govorim i za farmaciju, stomatologiju, znači grane koje su bliske medicini, da mnogo njih dobije specijalizacije, da mnogo njih doktorira, budu vrlo uspešni operatori, konzervativci i da ne idu više napolje, da bolje, lepše žive i želim im to u sljedećoj godini i narednim godinama, naravno. Dakle, živelo zdravstvo Srbije. Doktorka Nada, hvala doktore. Da pomažu lekari i onda kada nisu u ordinaciji i onda kada nisu zatvorili fioke, okačili slušalice da pomažu ovom narodu. Mislim da je to zaslužio. Služimo Srbiji. Doktore. Ja ću nešto na srpskom, don't worry, be happy. Natura est nostra amica, znači priroda je naša prijateljica, pomoći će nam i u ovoj pandemiji. Dragi doktori, hvala vam na svemu. I na onome što radite i na tome što uvijek imate vremena za nas. I nadam se i radujem se lepoj saradnji i u ovoj narednoj godini. Kolega Mariću, šta da kažemo našim dragim gledalcima, osim da im želimo mir, spokoj. Vidimo se u novoj godini. Mi se vidimo u novoj godini. Koliko već 1. januara uveče očekuje vas spektakularna repriza dočeka nove godine. Kako je Katarina pobedila sve najčuvenije pevačice naše epohe? Želimo vam mir, spokoj i da budete uvek happy, da budete sa nama. Svako dobro vam želimo i zahvaljujem se što ste i ove godine bili naša velika podrška i što ste zapravo potvrdili da to što radimo je dobro i da to što vas interesuje. A Mari će i ove godine biti tu da stvara neku i kreira mnogo lepšu i zanimljiviju sadašnjost, realnost.